ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. snaganaroda.net radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine, slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pod nogama. 1, 2, 3, 4, 5, da me vidi ceo svet, kolo kako igram ja, da se trese. Evo nas narode. Evo me narode, grlo mu ja vode, ima se može se. Kanalitičari. Evo me narode, grlo mu ja vode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaganaroda.net radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva. Dobar dan, mi smo se dogovarali. Dobar dan, poštovani slušalci. Slušate radio Snaga naroda, mi smo vaši kanalitičari. Dobar dan. Dobar dan, Petrući, kako si? Šta ima? Dobro sam, eto, malo smo se konsultovali. Ne, ništa, nema konsultacije, idemo sve spontano, što kažu. Ima pregrš tema, pa smo se dogovarali kako, odakle da krenemo, jer stvarno ne znamo šta je preče. Dobro, kaži ti dobro prve adrese, Jasmina, sve. Pa dobro, evo, Skype adresa snaganaroda.2. Ne, snaga.naroda2. Dobro, i normalne su, ovo je živi program, greške su dopustive. Greške su normalne. Telefon za vaše uključivanja, 3615-361, pozivni za Beograd 011. Tako, sad smo ispunili sve uslove, što kaže onaj na izvlačenju lota. Dobro, i mi smo imali malo pre... Škorić, kako se zove? Škorić, da. Škorić, izvlačenje lota. Je sad loto regularno, mislim, regularno, bilo je ono, regularno. I pre je bilo regularno, to što je bilo slučajno da je izašao broj pre nego što je izašao broja. Otkad su ga okrećili, mnogo je regularnije. Kako ne? Pa jer, znaš, mi smo imali merdevine ranije. Da, da. I nije da moglo da bude regularno, znaš. Da, da. Evo sad kad da su ga to, Đuka se to potrudio, kaže i tako. Dobro, ja sam zato je narod opet pitanje glasao za njega. Nego. Ja bi ti postavio jedno prvo pitanje. A da li ja znam odgovor na to? Pa ja mislim da znaš odgovor. Postavi ti meni odgovor, ja ću ti reći pitanje. Dobro, ali... Tako mi je lakše. Odgovor je lagan, mislim, nije možda teško, maš, nije kviz, nije slagalica. Lakše od pitanja. Ja bi ti postavio pitanje, da li si ti dobila nekad nagradu i da li ti uopšte igraš loto, sportsku prognozu? Ne. Ti dobila nekad ne, neku veću... Ne, moj tata učio i deda da se sa državom ne kocka. Sa državom? Nikad, kaže, sa državom se ne kocka. Zašto? Pa kaže, male su ti šanse. Male su ti šanse. Pa da, i ti da nikad loto ne igraš. Ti treba neko naivan ako hoćeš da, znaš, na tu foru da se uvajdiš, a ne se, da ćeš... Pa dobro, sportska prognoza, kakve veze ima sportska prognoza. E, na sportskoj prognozi dok je bilo ono ranije, ja sam jednom imala 12 pogodaka. Kad je bilo 12 od 12, prije nego što su prešli na 13. E, stvarno imala, imala sam ja 12 i to sam imala na dva tiketa. Pa ti si tad bila mala, jel to je bilo odavno? Mala sam ja bila i doprim neki ja nešto izvrljala. Međutim, dogodilo se da su tad skoro svi imali 12.
To, jao, Jasmina, znam, nije bilo iznenađenja. Tako da mi je više otišlo na čašćavanje nego posle na... Ono, ne, ja sam mislio da ti je više otišlo na uplatu nego na dobitak. Ne, da tu sam se pokrila, ali kao dok ne saznamo kad će dobit, koliki je dobitak, aj da častiš, da častiš. I tako me to ukopalo. Jao, Jasmina, ne treba se sa državom kockati. Ma dobro, ne treba. Treba probati, mislim, toliko ima nagradnih igara, treba igrati. Treba igrati neke druge narodne igre. Treba verovati. Treba sa Nikolinom, odemo tamo u folklor pa igramo. Gde igramo? Folkloru. Folkloru? Pa da. Ali vidiš, čula si malo pre, dok smo imali razgovore, pre emisije. Nikolina i druge igre. Da, zna Nikolina igre i da igra tenis i igraće ona tenis, ima rekreativnih dobrotvornih turnira. Da. I ja sam joj obećao da ću je predložiti da pozovu Nikolinu i ona će učestvovati na prvom sledećem. Ako čuješ da negde ima neki turnir u Klisu, mogu bi mene da predložiš. Jer ti znaš Klis. Ja znam Klis da igram, da. To je ona divna čabanska igra. Jo, pa zašto, ali stare vrednosti, pa to treba vratiti. Pa treba, ali nemamo ovaca više. Nema. Nemaš onda publiki. Čobani kad igraju Klis, onda ovce gledaju i navijaju. Pa ko kaže da nema ovaca? Ja znam da nije bilo, da su bile zabranjene koze, tri ovaca, 200 jaganja. Koze su bile zabranjene. Koze su bile zabranjene, ali su se vratile u mod. To je Tito svojevremeno zabranio. Nego, ćemo mi da se bavimo nekim temama danas. Hoćemo, ali ćemo ovo je uvod u emisiju, pa prema tome mi imamo pravo da pravimo uvod, a ne da se čvrsto držimo sinopsisa. Zašto bi se držali? Pa ovo zašto? Zašto se mi držamo sinopsisa kad ga nemamo? Kad ga nemamo. Treba nam taj jedan uslov da bismo se držali. Važi jedan uslov, ovo je bio uvod za početak normalno, a sad možemo da krenemo neke teme, neozbiljne, ozbiljne stvari. Ozbiljne stvari na najozbiljniji i neozbiljni način. Važi. Kao što smo juče ti i ja najavili, a ti i ja nikad ne grešimo. Da. Nastavljeno. I nikad. Ne. Šta, ne radi, ne odstupamo od tog što najavimo. Što najavimo, nećemo, kao danas najavimo, a sutra se pravimo blesavi. Da, i ne pominjemo tu temu, ili treba neko da nas preko Skype-a opomene, a šta bi sa onima. Šta bi sa onima. Mi smo najavili da će biti nastavljena sednica Skupštine Srbije. I da li smo mi pogodili? Jesmo, bila je nastavljena. Jo, mi smo ko proroci. Znaš kako je to bilo izvođenje tog zasedanja? Bilo je više nego uspešno. Mislim, ako ćemo da sudimo po onim aplauzima, znaš. Da, aplauza sve. Više nego u Narodnom pozorištu kad je premijere. Ja, bila si zadužena da pogledaš tu Skupštinu, ja stvarno nisam imao popodne nekih vremena. Pravo da ti kažem, ja zaspala. Počela da gledaš i... Počela, tako im je onaj deda Mićun zaveo red, da je to postalo dosadno. A šta tebi počele oči da pa kapci me, da... Kapci mi padaju, znaš, pa reko, hoće li neko da ustalasa ovde ili da mi popadamo od dosade. I ti šta utoneš u san? Da, deda Mićun je nastavio da koristi one svoje demokratsko pravo. Dobro. On ima demokratsko pravo da dominira, dobro, da preti, upozorava, ucenjuje. Ja. To je sve i sve ono drugo... Je bio dominantan. Bio je dominantan, ja. Upozorovantan, sve je bio. To čini temelj demokratije u Srbiji. To nam je, jer, znaš, ako iko se razume u demokratiju i u demokratsku dominaciju, onda je to deda Mićun koji znači, dominira... Znači, on je temelje demokratije postavio... On dominira 26 godina ovde, u toj našoj demokratiji. Da. I znaš šta kaže njima deda Mićun? Šta kaže? Kaže, evo, ja da pročitam. Slobodno. Da u vestima. Kaže, obaveštava vas... Da će Skupština raditi posle 18, pa dok ja kažem da to neće biti posle 20, znaš, i on vadi posle iz rukava još jedno ono demokratsko pravo, po kojem većina treba da ćuti, a manjina, to jest ovi petoprocentaši, da oni pričaju do mile volje. Jer to je, kaže, demokratija kad većina ustukne pred manjinom. Znaš. I onda su počeli da se smenjuju ovi manjinci, Balša i Bajtić, a onda da Mićunu Milo. Lepo, ko da se vrati u 2000-ita. Da. Demokrate se raspričale, znaš, ovaj ovome, ovo, ovaj onome, znaš. Dobro. To gledaju ovi, znaš, ovi drugi.
I šta se dogodi? Dogodi 48. i 50. procentaši. I dogodi se to da njima pukne taj Deda Mićunovo demokratski film. A, puko je film, znači je nisu mogli... I eto, komendira sanih se ja. Ja, znači ipak nisu mogli da odslušaju do kraja Petrovića. Pa nema kraja, tu nema petoprocentaše. Nema tu kraja, Petrović. To se tera po demokratskim tim principima dok nekome ne pukne taj demokratski film. Daj, da budemo konkretni, ja bi ti sad postavio pitanje, sednica je... Pa neću valjda da ti pričam šta su oni... Odložena i je završena, to me interesuje. Završena, sve je završena. Sve je završeno. Privedeno kraju, koliko je brineš. Bilo sati? Bilo je u sitne sate. Da li je bilo prekida tokom sednice? Da li je bilo kiše? Da li je bilo mokrog terena? Nije bilo. Supervizor je sve to ocenio kao da je sve okej. Da. Jer, znaš, ako bismo se sad upuštali u to šta su oni sve govorili... Da, ne, ja nisam za tu varijantu. Ali moramo nešto da navedemo. Ajde pa neke detalje u redu, ja, ne sa komplet, ne sve, nemamo vremena. Onda bismo se ti i ja posvađali. Da, kako da se... Posvađali bismo se. Oko toga, jel? Oko komplet, ne, ti bi pričao jedno, ja drugo i onda bismo morali to da improvizujemo. Meni stvarno nije do svađe, ali... Pa nije ni meni koja. E pa onda kaži slovo. Evo ovako, ustane jedan koji je novi poslani glanc, vidi se ono, znaš, po njemu. Ne zna gde je došao, tako deluje. Da. I znaš šta on kaže? Šta kaže taj poslanik? Nemojte da vas čudi ako narod dođe ovde da nas istera s motkama zbog ovakvog ponašanja. To je moje zapažanje. Eto. Ti novi odmah zapažaju. Ne samo da zapažaju, nego su i konkretni. Konkretni, oni vide. Oni nisu onako, Jasmina... znaš, baš me briga. Nisu baš me briga i vidiš... Imaju neke strahove od javnosti. To je znači jedan od novih poslanika koji novi, nije siroma, bio ne znam. I on još je pod vrelinom naroda, da. Pod inercijom naroda, zna da je narod te poslanike poslao u skupštinske klupe, da oni zastupaju narod i on je još svestan, još ga nije omamila poslanička klupa, da se zaboravi da kaže, da. Pa ja sam ovde ja sam vlast. Ne, on je došao u skupštinu, a neće da se ponaša. Pa mislim, šta radiš tu? Da, on mora da... Ali šta im je Deda Mićun zapretio? Šta im je zapretio? E, to mi je onako baš fasciniralo, znaš. Ja, kaži. On im je zapretio da neće nakon sledećih izbora, da neće da pristane da vodi sednicu. Kako to? Jer on planira i da živi od poslaničke plate i nakon sledećih izbora, razumeš? I kad neće da se uzme ne, te dužnosti da on neće, otvori... Neće. Ali to je zanimljivo što je njemu malo bilo 26 godina, nego će i dalje da sedi tamo u poslaničkoj klupi. Poslaništva nikad dosta, to da znaš. Nikad dosta, to uđe u krvaj, da i onda niko ne ume ko ti. Da, jako zna bolje da radi od ostalih i treba da ostane, stvarno. Ali to je zbog toga što je njemu Vučić skinuo od penzije i on mora da nadomesti, znaš, ne može Mićun da živi od penzije. I on zato uvodio demokratiju u Srbiji. Da li je to zakačilo i tu strukturu ljudi koji su na Nego funkcijama šta? Nekima? Nema to kad Vučić zakači redom. Znači to je linijski, pravolinijski... Oni dignu... Procentualno, to nije pravolinijski skinuto, to je procentualno skinuto prema zaradi, prema penziji. Da. I prema visini penzije. Da. A onda im je Deda Mićun ispričao vic o Lenjinu. E, ispričajte vic. I ko je razbio prozor, nisam, znaš on. Da, Lenjin, da, da. Lenjin kao, pa to je onaj stari, poznata priča. Pa to je, ali ima mladih slušalaca koji možda i ne znaju. Neki tako nastrojen demokrata hoće da se sprda s Rusima, on izvuča ovaj vic iz rukava. Da. O tome kako je Lenjin radio u svom radnom kabinetu, deca su igrala. Igrala fudbal, razbio prozor, uleti lopta, a Lenjin uzme onu loptu i kaže, e, deco, i vrati im loptu. Jao. E, a vic je u naravo učeniju, jer Lenjin je, eto, vratio im je loptu, a mogao je da ih strelja. Da, kako je Lenjin u stvari bio dobar čovek. Dobar čovek. Da. Međutim, da je to bio neki od ovih današnjih kapitalista, on im ne bi vratio loptu, nego bi se pravio blesav. Loptu izneo na tržište. Da. Pa bi od toga obnovio prozor. Da. A deca neka plaću, šta je briga njega, on je kapitalista.
što današnji reče nije ispričao, mi ćemo to do kraja taj vic. Nije. Samo ono što njemu odgovara, to je ta karakteristika tih demokrata. Hoćeš da kažeš da Lenjina više nema? Kako ga nema, jednog u mauzoleju. A, ima, ko rekao... Da, ti si to malo opštije shvatila, nego rekao današnji Lenjin ne bi se... Dobro, ukapirali smo tu, u svakom slučaju da ne bi... Nema u ideološkom smislu. Doduše, eto, nije da streljaju baš, ali ovaj... Hoće da otuđe. Hoće loptu da otuđe, pa to je čudo jedno, nema više fair playa. A zašto? Kao trofej da uzme. Trofej. I da. Kao ideja za biznis. Da, može lopta dobro da donese, je li tako? Kako da ne? Lopta je okrugla, nikad ne znaš kome će da donese. I od lopte se dobro živi. Dobro se živi, imaš i u loto, u onih loptica. Da. Opet se vraćamo na loto. Jasmina, jesmo završili i apsorbirali loto. Neću više o lotu, ništa dobro, da čujem. Pardon, evo. Da, onda prelazimo na sljedeću tačku dnevnog reda. Znaš koja je bila sljedeća tačka dnevnog reda u Skupštini? Sljedeća tačka dnevnog reda. Mi smo snaga naroda. Radio Nije. Snaga naroda, a mi smo vaši kanalitičari. Druga tačka dnevnog reda. Skupština, vrlo ozbiljno, napeto. Bila je junaci romana britanskog književnika George Orwella, Farma. Aha. I ko su ovdje svinje, a ko su ljudi? Ovo je diskutabilno, ovdje može da bude jako... Znaš kako su diskutovali? Pa, dobro, ali u kanalizi možemo mi ovdje... Kako, beše svinje i ljudi, jel? Svinje i ljudi, da. Vrlo bazno, moramo da se izražavamo, da ne bi nekog povredili, uvredili. Koga? Molim? Koga, svinje ili ljude? Ljude. Ili svinje? Ljude. Ljude. Pa svinje su već uvređene, jer su svinje. Zašto? Pa eto, neko mora da bude svinja, pogrdni izraz. U tom lancu ishrane. Kako bi ljudi bez svinja? Ne može. To je lanac ishrane. Pa dobro, lanac jeste, ali može i lanac da pukne. Mislim, nema, ako, to ne ako lepo, već budi jedeš konkretno. Svinju, možda ispoštuješ. Da. Evo, demokrate su objasnili naprednjacima, dobro, ovako, da te svinje nisu stvarno bile na vlasti nakon 5. oktobra. Uh-huh. Znaš. Nego su izašli iz romana, znaš. A... Jer su ovi naprednjaci mislili da Orwell pisao o tim nekim svinjama koje su došle na vlast u Srbiji posle 5. oktobra. Ali kažu, ne, to su kao, to je iz romana, to su izmišljene ličnosti. Kobajagi svinje. Kobajagi, da su svinje ljudi. Aha. On kaže, pa mi to i pričamo da su svinje ljudi. Ma ne, kaže, ali nemoš ti to. Bilo je baš bukvalno. Bilo je bukvalno, znaš, sad ne znaš više ko je bio na vlasti ovdje u Srbiji. Jer nisu bili ubedljivi ni jedni ni drugi, znaš. Kad rekao smo svinje, jer neko pominje ono mlado svinče, prase, tri pa ne, praseta, ono, bajke su pričali, bajke oko od tri Božića, praseta. Oko Božića, nisu. Sad je više ovo. Aha, sad je više ovo. Jer znaš kako, naprednjaci, i oni tvrde da je u vreme DOS-a u Srbiji postojalo ministarstvo istine, pa su im demokrate objasnile da to ministarstvo istine, to nije iz Farme, da, nego iz drugog Orwellovog romana, to je onaj antiutopijski roman, onaj 1984. Tamo je postojalo to ministarstvo istine. A ne u Srbiji posle 5. oktobra. A pa to je bilo davno, to je bilo pre 32 godine. 1984. jel? Da. 1984. 1948. je izašao roman 1984. Tako da je Orwell u tom svom romanu 1984. koji dobre, meni inače jako draži od ove Farme, da, zanimljiviji, on je, jer je proročki, to su savremeni Tarabići. Savremeni on Tarabić. Je bio Tarabić, njega ništa nije trebalo prepravljati kako se šta dogodi, jer on je sve, ali eto, ako budemo imali vremena u ovoj emisiji, ako ne, možemo i sljedeći da vidimo šta je to Orwell pogodio u 1984. To je, eto, napisano je 48. knjiga je izašla 49. A, eto. A pretpostavlja se da je on to prejudicirao čak 44. godine. Pošto junak romana ima 40 godina, znači to je to. 40 godina je. Da. On piše kao kad bude bilo, šta će biti, kad će biti. Uglavnom sve je pogodio. Pa to je... Mislim da je on imao viziju Srbije u to vreme. Viziju imao još 40 i? Još 44. godine. Jao, Bože, pa o nama se već odavno sve znalo. Sve nam je napisano u toj knjizi. Nego da mi
se vratimo u Skupštinu, hoćeš? Hoću da se vratimo. A, ajde se vratimo. Šta, tamo se ko ode, svako ko ode iz Skupštine, on se vrati. Zašto bi mi otišli pa da se ne vrati? Ma, normalno. Eto, znaš. Jer su ovi naprednjaci i dalje su insistirali, njih baš zanima odakle su demokrate skinule model za ta svoja ministarstva. A u stvari to ministarstvo istine iz te knjige je ovako baš... Originalno, jel? Baš originalno. I tako dođe do te komendije. Jer ovaj ex-Babić... Ex-Babić, to je ovaj X Martinović sad. X Martinović. Da. A on mi se posjeda da si je X, X, da si je X, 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 X. Znači, ex-Babić, Ox Martinović, on je pitao Pajtića da li hoće da kaže da su ljudi iza njega svinje. A, mislim, tako se u našem parlamentu govori. A Pajtić je rekao da on to samo metaforički rekao da u Srbiji vladaju svinje. Kao što je i George Orwell pisao u svom romanu, pa Srbi nisu zamerali Orwellu. Kao što sad on zamera Pajtiću, samo zato što nije čitao knjige i nije obrazovan, nije obavešten. Jo, strašno, ali baš je toliko ne puta pominje pomenuta svinja juče. Mnogo se pričalo o svinjama, znaš. I znaš ti koliko su oni ušli duboko u tu temu svinjsku? Da. Da je deda Mićun ladno uzao, poistučivao mikrofone i proglasio pauzu za topli obrok. E smo rekli juče da će biti pauza za topli obrok. Rekli smo. Proglasio i to smo pogodili. Tako da sad, ako hoćemo da saznamo, ti i ja, da, ko nam ovde vlada, treba da odemo u ministarstvo za istinu. Aha. Pa da pitamo. I šta on prekinu pauzu za ručak? Aj, kaže, razilaziti se, kakve, topli, svinski, kakve svinje, neću više... Paprikaš u restorani. Da, kaže, neću vidjeti, kaže, nije vam dobro kad ste gladni, niste svoji. Da, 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 da. Nema onaj sniker, znaš, da im deli, a i neće oni tu ima ovaj... GMO u tom snikersu, pa ne vredi. A i ne može da se deli to, da se tu... Pa ne može da se troši, mislim. Nego idite, da, kaže, snađite se tamo u restoranu, jer niste svoji, kaže. Gladni da ste. Eto, to ti, znaš. Međutim, da bi neko bio uspešan poslanik, dakle, da se ne blamira previše u parlamentu, da, pored književnosti, treba da ume i da računa. Mm. Znaš ono? Da računaš. Da računaš, moraš da znaš da računaš. Jer, recimo, ovaj doktor Branislav Blažić... Da. On je poslanik SNS. Da. On je izjavio da je izborni zakon u Srbiji nenormalan. Aha. Jer za jednu stranku treba ti 5% cenzus. Dobro, preko 5%. Preko 5% i preko. Dobro. A za koaliciju, gde su recimo dve stranke, onda je logično da ti treba 10%. A, u stvari? A u stvari isto je 5. I onda kaže, kad bi to tako bilo, kao što je bi bilo pravedno, onda bi u ovom parlamentu ostali samo mi naprednjaci. Eto, to je matematičar, taj doktor Branislav Blažić. On je to izračunao. On je izračunao, jer kaže, ovi su svi u koalicijama, znači neko je donio, imaju 5,01. Da. Znači, jer on imao ispred sebe neki računar, neki ne, on laptop, on je doktor, šta će njeli? Ili digitron, ono da, zastarelo digitron, nije imao. Nije, nije, on sve to iz glave, mislim. A znači iz doktora, iz glave računa. Na pamet računa, na pamet vlastitu pamet. I tebi i sam, je to normalno probilo uši, jer vidiš da to nema... To ima to logike. Ima logike. Ima logike, znači sve bi se tamo ispraznilo, ali onda se javi drugi doktor, doktor za doktore. A odakle je on? A on je iz ovaj, Batajnice. A iz Batajnice znam, nego iz koje stranke? To a, sam... iz radikalne stranke, onaj doktor Šešelj. Dobro. I on kaže, ovom doktoru kaže, pazi malo, ajde malo da to izračunamo kako treba. Da, i? Imam i ja, kaže, kalkulator. Aha, sad on rekonstruiše stvari. Jer kaže, da, SNS, po toj logici, SNS je ušao u ovaj parlament sa 12 stranaka u koaliciji, osvojili su 48%, kad se to podeli sa 12, to je 4% po stranci. Znači, parlament bi bio prazan po toj logici, samo bi deda Mićun. Ja, da, tu niko ne bi bio osim deda Mićuna i svi bi izgubili. Izgubili. Jete, ovaj nema većinu za 48, ovi kad saberu ne važi se uvek, je 5, nešto. Nešto, nema. Kad se saberu stranke, da, samo je opet po osnovici opet se računa. Jer niko nije sam svoj ulazio u parlament. Ja uči, ja uči višu matematiku, uči i matematiku 2. Da. I
teško je osračunati, verujem. Ovo je teško sračunati. Ipak ovo nije prost račun. Nije prost račun. Jer je drugim rečima, ovaj doktor je onom doktoru rekao sedi jedan. Sedi jedan, nepopravljivo. Zamisli kako je čovjek sam sebi iseko granu na koju sedi, iseko fotelju na koju sedi. Ne znam kako računa, i to ti je kao kad ti profesor, znaš da sam imao profesore koji ti u toku časa daju tri jedinice. Za jedno neznanje jedan. Posle pet minuta pitate ponovo nešto, tebi opet daj jedan. Pa ako se baš navrzao na tebe taj nastavnik, pita to je srednje škole, s fakulteta nije bilo to. Pet, pa dobiješ 25. Razumeš? Nego jedan, i ti na kraju časa možeš da kažeš, pa ja sam danas dobio trojku. Ako se vrajimo prostim računom, i ako si matematičar, i ako sabiraš broj ocena koje dobiješ u toku jednog časa. No, vratimo se mi jučerašnjoj divnoj, zanimljivoj i neponovljivoj sednici. Neponovljiva sednica je završila tako što je Mićunović na kraju uspeo njih da dovede u red. Oni su se bunili kao šta ti nas ucenjuješ, da. Šta ti nama pretiš, da li ćeš da radiš. Mi možemo ovako pet dana i pet noći. I pet noći. A on? I onda je on malo smekšao i ajde, pustio i njih nešto da kažu. I onda su izglasali Maju, onda nisu izglasali neku tamo za pored Maje što treba da sedi, nešto se nisu dogovorili. Uglavnom, posle bilo neko glasanje pojedinačno, svaki je ustao, tako da smo videli ko je sve u parlamentu. A osjećam se, misliš na Maju, na predsedavajuću skupštine koja... Predsedavajuća, Maja. Da li je kod Maje tokom sednice, ako su je kadrirali, ako su je prikazivali, da li se osjećala kod nje ta nervoza, kad će već odlučiti? Pa nije, ona je bila sve vreme u niskom startu. Ona je u niskom startu, da li se neki let primetio tokom sednice, ona je da je Maja napravila par krugova po sali, da nije, ali ona preleće startovala i to. Startovala je pre vremena, ali nisu diskvalifikovali. Znači, startovala je pre vremena, ali nije bilo diskvalifikovala. Pokušavala je da vodi sednicu, pa je upozoravao je Mićun, deda Mićun je rekao, čekajte, još sam ja predsedavajući, da. A ona u niskom startu, pa je, znaš, onako refleks. Znam. Zatrči se. Pa se poništi start, kao vratite se. Ali po novim pravilima u atletici, to se odmah, znaš. Kako odle? U atletici, kad se pre vremena potrčiš. Ti si diskvalifikovan? Pa, no, Huseina Bolta su na onom svetskom prvenstvu. Diskvalifikovali? Diskvalifikovali. A, ne znam, ne. Ali šta je, on je mala beba za naš parlament, to prvenstvo. Ma, mislim, to su dečije letnje igre za ovo, jer ovo je ozbiljno. Ovo je odlično, da. Ozbiljna država na sedim ozbiljnim izborima koji su jednostavno delegirali svoje... Vidim ja da je nama vreme za jednu muzičku pauzu. Počeli smo pričamo svašta. Pa ne znam zašto svašta. A, pa da, mi smo ozbiljna država. Ti si još pre 15 minuta svašta počela da pričaš, a nije bilo brejka muzičkog, prema tome ne znam... A nije, i sve nam je gore. Zašto sad isto nešto insistiraš na muzičkoj pauzi? Ja mislim da je potrebno, Nikolina, da malo čujemo muzike, da se i mi naš malo kao osvežimo, pa da popijemo limonadu i da nastavimo. For one railway station, I think, and I got an idea how to change the rules, my baby. You just have to dance with me, and we'll get better, baby. You will see.
I think and I got an idea that there is too much negotiation, too many commercial presentation, and there's no action for satisfaction. I think and I got an idea how to save and help you, baby. You know Jesus loves me and I love too, and maybe I can be your money. Betray my love and don't lose your faith in me. When the judgment day is come, I'll rebaptize you and you'll be free. On the Cadillac backseat, I will give you the holy seed. Higher and higher and higher we go. Oh, hallelujah, I love you so. I think and I got an idea that there is too much nation for liberation, and too much nation for one railway station. I think and I got an idea how to change the rules, my baby. Just follow me to another place, and there's no race out this place. Slušate radio Snaga naroda, a mi smo vaši kanalitičari. Mi smo vaši kanalitičari, pa sad ja tebe pitam, da li si čuo šta je izjavila Tanja Miščević? Ko je već, a da, Tanja Miščević, da. Znaš, ono što je, mi zovemo... Prvi glas Srbije, to je Tanja Miščević. Da, mnogo lepo peva. Mnogo lepo peva. A nije pevačica, normalno. Gadno za slušati. Dakle, prvi glas Srbije, Tanja Miščević, šefička. A šefička, odnosno kaže se šefička, ne znam šefička. Kako je politički korektno. Šta je ona, šefička? Šefica? Kaka šefička? A šefica se kaže. To? Šefica nečija. A ne znam, malo je to za Tanju, ali ajde. Ma. Pregovaračkog tima sa EU, izjavila da Srbija mora da bude jako pažljiva. Aha, pazi, znači sad, obazljiva, kad ide negde Srbija mora kao ono panter na šapice, na prstiće. Da ne ugazi u nešto. U čega, joj? Na putu, što se os... da. Na putu u EU, jer na tom putu mora da prođe preko ovih susednih zemalja s kojima ima otvorena pitanja, razumeš? I onda mora da pazi se pije da ne ugazi. Da, mora da se pažljivo je li... Ma da ne znam, mi treba pravilnije reći da treba da pazimo da ne upadnemo u nešto. Ne da upadnemo, mi smo kao ugaziš, jedna... Ugaziš, nema veze, ali ako upadneš, to je gadno, znaš. Jasmina, moraš da shvatiš metaforično izraženo, ja, da se izrazim. Srbija je kao neka mala maca. I ona, mala maca, mora pažljivo da se šulja. To ono, mi smo mala zemlja, ja sam veliki mala premijer. Mala zemlja, zato mala maca, i kažem, mala maca koja na šapice svoje vrlo obazirivo staje i gleda da je gazi. Ja tako? I sad nastavi tu priču, molim. Da ti, pa ne, ona je kaže da ne treba da prazimo, da ne upadnemo, nego da ne ugazimo, znaš. Da ne ugazimo. Jer smo već upali izgleda, pa sad nema šta da pazimo. Pa dobro, sad. Međutim, ukoliko god ona oblandi da to uvije, da, ovaj prvi glas Srbije, Tanja Miščević, te sve te njene pažljivo izgovarane izjave, da, činjenica da kad ona kaže to što nam EU kaže, recimo, normalizacija odnosa Beograda na vodi i Prištine na Bonstilu, to može da znači samo priznanje Kosova. Ja. To je ono u šta mi ne smemo da ugazimo, mada to ne brine ovu Tanju. Da. Drugo nju nešto brine.
da mi nešto pogrešno ne kažemo, ti i ja, pa da nam se, znaš... Zameri. Zameri, znaš ti kako. Jer kaže, sad će prvo, šta sad ide? Šta? Sad će, mi kao smo krenuli u Evropsku uniju i sad će prvo sve ove susjedne zemlje nešto traže od nas. Traže od nas, a mi ispunjavamo želje traže... ko Božić bata. Mi smo sad Božić seka, Srbije žensko. Da, da, dobro. Nemoj mi u tu rodnu ravnopravnost. Dobro, nema veze, ajde, nećemo, to su sitnice. Ali na te sitnice treba se pazi kad se ide u Evropsku uniju. Da, i moraš da ispunjavaš želje. I sad ti oni traži, ti ispunjavaš želje. Neko na primjer, daj mi nešto. Neko traži teritoriju. Ko? Pa, bilo ko, može sve ove okolne zemlje koje su u EU već... Dobro, Bosna šta možda traži od nas, Hrvati? Bosna nije u EU, a Hrvati možda traži šta hoće. Slovenci mogu da traži šta hoće. Slovenci može da traže nešto za Rumune. Da, a mi moramo da ispunjavamo želje. Bugari, a mi ispunjavamo želje. I sad, onda kažu, kad im to ispunimo, kaže, a oni traže i pozitivnu diskriminaciju za svoje manjine. To je ono, znaš, kad staneš u red za samoposlugu, da. Mora da ga pustiš ispred sebe, jer on je manjina. Razumeš? Iako on, na primjer, ima samo... Iako je on tek punu korpu, tamo 5 sati računanja, a ti samo jedan... Moraš da ga pustiš na kasu pred... A ti moraš njega da pustiš, jer je manjina. Pa da. I da ga čekaš. I da ga čekaš. A ako se posle pojavi još neka manjinka, ti dostaneš ti u prodavnici 2,5 sata, možeš. Možeš ti da ostaneš koliko hoćeš, briga njih, jer ti čekaš da uđeš u Evropsku uniju, a oni su već ušli. I oni ne mogu sada da čekaju s tobom, moraš da pustiš. Dobro, Jasminka, mi njima popuštamo stalno i nešto im... Ali ne, oni traže diskriminaciju pozitivno, a bore se. Mislim, hoćete li da diskriminišemo ili nećete? Nije, što mi to nije. Pa dobro, ako nekom ne ispuniš želju, šta se dešava sa nama? Pa ništa, samo te vrate nazad ko u školicu, ono kad igraju deca školicu, znaš... cupkanje pa te vrate na nas. To je bilo pre i ovih. Šta te vrate tamo internet, u vrstu, vrate, na kraj vrste? Vrate te da čekaš tamo. Opet na kraj vrste tamo iz Albanije. Jao, pa mi nikad nećemo ući u Evropu. Onda ispunjavamo, kad ispunimo sve želje ovim komšijama, onda treba da ispunimo želje i ostalim članicama EU. Pa onda želje Amerikanaca. A koje su želje Amerikanaca? Šta to, oni to žele ne znamo, od nas? To će sve prvi glas Srbije da nam ispišti preko okupacionih medija, znaš. Mislim, to je to. Koliko jasno. Jer da bismo mi u stvari treba da se uvučemo u mišje rupe. Aha. Zumeš? I da iz mišje rupe sve čekamo Evropu. Sve da ustupamo manjinama prava i tu da čekamo nekako da uđemo. Pa čekaj, ovako, uđemo u mišju rupu i tu mi čutimo i tavorimo. Čutiš da nešto ne pogreši. I mi prolazimo u mišjoj rupi, smo već godinu, 2, 3, 4. I iz mišje rupe, ko nama daje signale da smo mi blizu ili daleko Evropske unije? Pa niko nam ne daje signale, nas niko i ne primećuje u mišjoj rupi, to i jeste svaka. Razumeš? Jer kad ispunimo sve uslove za ulazak u Srbije u Evropsku uniju, ima da nam nedostaje još samo narod i teritorija. Samo narod i teritorija. To je ta priča. Ima da izgubimo dobar glas, ali će zato da imamo prvi glas Srbije, Tanju Miščević. Tamo Miščević. Da će nam dobar glas kad imamo prvi glas. A ja sam mislio da mi više ni nemamo teritorije i da nemamo naroda, a neko kaže vi ste u Evropskoj uniji, a ono nema ko da uđe. Nema ko da uđe i nema šta da unese. Može to da se desi nama. Pa da. Da Srbija ništa ni nema. Pa na to se ide, na to se ide. A na to se ide. Zato ona nama priča da budemo jako pažljivi, da nešto ne ugazimo, da nekog ne očepimo. Da, ne očepimo, da ljudi jao, ala boli. Molim? Znaš ko je to najbolje rekao? To je najbolje rekao jedan naš drug, Vladislav Vlahović. To on je rekao jednom svojim aforizmom, ja to moram da citiram. To je aforističar, Vladislav, naš drug, je li? Naš drug, da. Vlada, ja mislio neku, znam da postoji Vlada, ali... Da, ovo je Vlahović. On kaže ovako, sad ću ti meni da zameriš, ali ja citiram, ne kažem to ja, nego on. On kaže, u govnima smo do guše, sad je važno da nam ne klecnu kolena. Pa ništa, ti nisi kriva što si pomenula to. Mislim ja kriva što je on to tako rekao, da? To je on rekao, mi smo ga samo citirali, on ne bi to rekao da je tu, a ti ne bi ni rekla da on je tu, jer bi on rekao tu. On bi to sam rekao, a ovako, znaš... Nije ovo strašno što si rekla. To je prvi glas Srbije, Tanja Miščević htjela da kaže. Nije ovo ništa, ni... A nije, ima pokriće, šta? Pa, ima pokriće. Nije banalno. Nije banalno. Jer ima opravdanja, sve što ima opravdanja nije banalno.
E sad... Ajde ponovi šta si rekla. Ne, šalje. Rekla sam... Da, dobro, ovo je živa emisija, mi volimo... Sad je važno da nam ne klecnu kolena. Da. I to je tela i ova Tanja Mišević da nam kaže. Samo što je ona to nekako... Ona je to rekla malo... strogo i piskao. I strogo i uzamo tuljku. Uzamo tuljku u oblanti. U oblanti. Voliš to oblande kad rekaš ovo smo oblanti? Volim oblanti. Ja napolitanke. Napolitanke to su ti veštačke... Oblande. To ti je isto kao što imamo jabuke, a uvozimo banane. Da, a jedemo kruške. A jedemo kruške. Ne jedemo ni jabuke, dobro, ni kruške, ni banane, nemo, ništa ne jedemo. Da vidimo šta nam kaže Mićo Petlić, pa ćemo da se vratimo na ove banane. Dobar dan. Mićo Petlić kaže i ovo je Srbija, novine pišu u malo haosu, Prokuplju, gađali oblake, pogodili pumpu. Dalje pa šta su gađali oblake, pogodili? Pumpu, benzinsku, da, to sam čula, da. Pa šta, nisu mogli da dobace do oblaka? Pa možda je oblak bio nizak. A nizak oblak, a do pumpe. Možda je bio oblak do pumpe. Promašili nebo, znaš. Da. Jer ko promaši nebo, taj pogodi sve ostalo. Samo nebo ne promaši. E, tako, to kaže i Mića da su promašili nebo. Pa šta, ovi raketlama promašili nebo, ali zato premijer sa vladu nepogrešivo gađa narod s poskupljenje. Ali što lepo laže, e pa, hoćemo i lepo i korist. A, pa ne možemo sad sve. Možemo lepo i korist. Ne, ali... ovo je bilo, ovo haos u Prokuplju. Mada kažu da ovi što gađaju te oblake mogu slobodno da gađaju ove benzinske pumpe pogranične, jer su one sve bankrotirale. Šta oni to gađaju, ove gradonosne? Gradonosne oblake, pa dešava vas. Pogreši čovjek, kaže onaj. Pa šta, šta onaj... što kaže Alko Smajac. Ne možda dobaci do oblaka, pa pogodi nešto što mu je najbliže. Nije važno. Je tako. Važno je da ta pumpa neće sad gradonosna da bude. Ne, neće moći da bude uništena gradom, jer je već uništena, već uništena granatom protiv grada. Jao Bože. Ali kažem ti, nema, kažu u pograničnom predelu, kako se to kaže? U pograničnom delu Srbije. Su sve pumpe benzinske bankrotirale zato što je tu skuplje gorivo, pa svi idu preko po benzin. Da. Obilaze Srbiju, sad idu na more preko Bosne. Da ne bi točili ovde, to ono kao kad uzneš vazduh pa protrčiš. A zbog čega, pitaš sad ti njega, na primer, koji zaobilazi Srbiju, vozača, a on kaže akcize. Da. Zbog akcize. Skupa je država, dosta država uzima, oko 70-70, koliko uzima? Po litri benzina, tako da je jako neisplativo kupovati ovde benzin. I na primer, sad... A nama je ovde u Beogradu jako, viš šteta, Beograd se ne graniči tu na 2-3 km sa Mađarskom. Onda nam je do Soluna tri Somuna, pa da mi skoknemo isto, da sipamo. Da. Ja zato sad nemam auto, zato što je skup benzin. Čim pojeftini ja ću da uzmem, pa odvojit ću jedno preko 150 eura i uzet ću auto. Benzin, ja nemam benzin zato što je skup auto, znaš. Kad kupiš auto, nema za benzin. I obrnuto. A stvarno, kad bi ti mogla da skupiš jednu basnoslovnu svotu novca od pola hiljade eura, da li bi se ti usudila da kupiš automobil? Pošto sad čujem da su bagatelni automobili. Pa treba ti automobil na parkingu da imaš ušta da čuvaš benzin. Jao, da čuvaš benzin. Mogu da ga ne valja u zgradi da se čuva benzin, znaš. Pa da, ako nemaš ostavu u kući, možeš tu i namirnice neke da čuvaš u autu. Možeš. Da, u autu. Ali ne, rizično je, znaš, auto se lako obije. Evo, na autoputu su se pojavili ovi... Obijači automobila i oni, znaš, kao... Pa to kao da se vraćaju neke 90. godine, šta je to? Oni obijača je bilo u 18. veku, kad su prepadali kočije. U 19. nije bilo baš na autoputu da te zaskaču. Da. Oni hajduci. Ali dobro, auto nije kočija, mislim. Auto nije kočija, ali to je to. Nego, znaš, to ti je isto kao kad odeš na pijac da kupiš jabuku, umjesto da je ubereš iz dvorišta. Da. Tako ovi naši rezonuju, jer mi uvozimo više jabuka nego banana. Da. Uvozimo jabuke iz Čilea, zamisli. Jabuke iz Čilea. A po meni i dalje najbolja trešnja, znaš koja? Kradena trešnja. Kad odeš u komšinsko dvorište, pojedeš one trešnje u kustu, je pet puta nego bolje na pijacu. A kad bi morao da je platiš u komšinsku, onda bi ti tvoja bila slađa. Kako ne bi bilo slađe, pa šta? Mi ovo debelo plaćamo. Zato što znaš šta, ja sam se sa komšijom dok smo nekad živjeli u kući. I on imao trešnju i mi imali trešnju. Pa ste se dogovorili. Mi smo dogovorili da oni kod mene kradu, a ja kod njih da kradem. Kažem, kradena je bolja. Bolje je kradena. I znaš kako su bile lepe trešnje, ali jedne noći komšija me nije prepoznao, pa gađao me praćku.
E pa nije zanimljivo ako te prepozna, onda to nije krađa. Strašno. Znaš. Kaže, mi uvozimo jabuke, više jabuka nego banana, zato što imamo naše jabuke, a nemamo naše banane. A, znaš šta sam primetio? Ovo globalno otopljavanje može nas tačno za par godina da napravi takvo područje za... Za banane. Da uspevaju ovdje banane bolje nego jagode. Pa onda da prestanemo da uvozimo i jedno i drugo, nego da imamo sve naše. Ne, nego treba da molimo Boga da još globalnije otoplimo. Ne znam, naši ministri i ovi ekonomisti, oni kad odlučuju, znaš, oni, ja mislim, da gledaju kako može što veću štetu da naprave. Jer onako ne napravi štetu, ni po čemu neće ostati zapamćen. Pa evo, malo pre sam ti ulovio jednu rečenicu, znaš kako glasi? Kako? Jer mi se čini da iz jabuke iz Kine. Ne, iz Kine, iz Čilea. Iz Čilea? E, pazi, iz Čilela, ovi radi što se bave kao trgovinom, oni gledaju da nešto što kod nas najbolje uspeva, to su jabuke, pa samo odite do Grodske pa ćete vidjeti koliko jabuka ima. Misliš da ima? Ja mislim da su zatrali te. Pa ne znam da li su, ali nema veze, ali evo i Smederevo, poznati kraj po jabukama, ali zamisli, oni se trude da te jabuke koje uvozimo iz Čilea. Pa znate li koliko je hiljada kilometara udaljen Čile? Ja mislim da odavde do Čile ima 10.000 kilometara. Petruće, on ih oblože voskom, koji je malo radioaktivan, ali nema veze. I taj vosak, znaš, ono kad je uzmeš, ona ko sad ubrana. Pa ne, ali ja kad pipnem na pijaci, ona kažem, što vam je masna jabuka? E, to je. Ne kaže, to je jabuka. E, to staviš u malo vruće vode sa sirčitom i vidjet će šta će se desi. Da. Ono se sve onako okoruži, ona jabuka, i kad je opereš kažu da je ta zdrava, da, ali ne bi ja verovala. Ali ona penušava, ja sam to video. Ona je penušava kad se opere to, i to je neka hemikalija. Hemikalija, znači, je treba da izdrži. Sa deterđentom rastvara se u penu. Pen, kao da si prašak za pranje sudova sipao. Zato i je preporučljivo, i ovo je sad moj savjet, da jabuka, iako je zdravija kora od unutrašnjosti jabuke, treba je obavezno ljuštiti pre konzumiranja. Petrući, kad je jabuci nezdrava kora, sve je nezdravo. Pa dobro, ali ja ipak smanjiš onaj prvi sloj, udarni sloj. Da mi mislim. Jedemo banane. Da, jedemo. I ja banana ne znam. Dobro, ajde, ali dođeš kao... Nije to. A, znaš šta... Ja da je to nešto, to onda bi Eva da uvalila Adamu bananu, a ne jabuku. Ma da, ja ipak volim da jedem jabuka i konzumiram voće, sezonsko voće, kad mu je vreme da se tad konzumira. Ako su sad jagode aktualne, jagode, ako su trešnje, pa kad budu lubenice, dinje... Problem je što ovi naši ministri što odlučuju o tome, oni, njima smeta pamet, oni neće da pitaju seljaka ako ne zna. Mislim, šta će ti ekonomski fakultet za tu odluku? Pitaj seljaka. On će da ti kaže, on nema fakultet. Ali bolje zna, sigurno. Nikad neće da kupi jabuke na pijaci ako ima svoje. A ako nema svoje, šta će onda uradi? On će da je zasadi, pa će da se strpi nekoliko godina dok mu ne rodi. Mislim, manite se tih ekonomskih teorija. Pazi, on će da zajavlja... Upropastiš se nas. Da, on će da zasadi jabuku i da je čeka, pa kad mu prvi rod dođe te jabuke, ima da se najede čovjek za sve godine koliko nije pojao ni jednu jabuku, mislim, ja shvatam. A ne da ide u Čile po jabuke. Misli Čile, pa to je, ja ne znam tačno precizno, ali pa negde sigurno 8 do 9 hiljada kilometara, mislim. Pa ne znam, ja sam išla do Perua. Pa koliko ima? Nisam bila u Čile. Dugo se putuje avionom i... I avionom i do Rija, pa od Rija do Lime, pa od Lime do Čile. Zamisli da udariš na taj put s juga. S juga da udariš, to malo bi bilo mokro kroz... Malo bila bolje sa severa ili bolje sa nekim ozbiljnim automobilom. Da. Nego, da, ne znam da si čuo da je Sandu napustila najbliža drugarica, saradnica, ona Gordana Valčić. Ja, pa nemoj mi to pričati. Kada, gde je ta tragedija, tako je. Kaže, nisam čuo ni za Sandu, ni za ovo, ali takve vesti, ona puštanja. Ma, posađale se, kaže. Ja mene to užasava. Nemoj da si tužan, pomirit će se, one samo, znaš. O, ja sam za ljubav, za mir, za sreću. Ti si ono za mir u svetu. Da. I da rata ne bude. I da rata ne bude. Ako te čuje ovaj Lazanski, to je njegova parola, znaš. A šta sad Lazanski, stvarno nisam čuo. On će biti ministar odbrane. Hoće? I onda će da se brani sve vreme od ovih što kažu, ua, izdao si. Jer će biti ministar? Da, jer on je pokazao... Šta će biti s Tasketom? Lazanski je pokazao kako se od bojeve glave pravi
Noje. Dve Bojeve glava. Nojeva glava. Nojeva glava. Od koje? Od Bojeve glava? Bojeve Nojeva. Znaš, Nojeva to je njegov specijalno. Glava. Znaš, ono, zabiješ glavu u pesak i vidite se... Evo, ćemo da ubacimo predstavu našu u stand-up koji ćemo spremiti vrlo brzo i igrati vidim za one koji ništa, žele da nas gledaju dok toga, mi glumimo. Ništa od toga, Petrući, to je, mora sve da bude novo. Kako novo? Nećemo mi, nismo mi vlada, da pravimo reciklažu. Da pravimo vladu od recikliranog materijala. Koju vlada, da, da, da. Ali ovo Nojeva, Bojeva, glava, toliko Bojeva, i lepo. I, tako i, je bilo. Baš je... se rimuje. Ja da, volim kad se rimuju neki pojmovi. Ti vladiš tu poeziju. Pa nije ovo poezija, ovo je rima. E, sad, da ti kažem zašto su se ove rastale. Aha. Kažu, ova pobegulja, ova Gordana Valčić, da? Ona je kao razlog za taj svoj nerazumni čin. No. Ona je izjavila princip da je narod iznad partijske politike i sitno sopstveničkih interesa. Jao, nikad jasno. Od nje neće političar da bude, ja da ti kažem. Od nje? Čuj na koji se princip ona poziva. Da je narod iznad partijske politike. Pa te može. Mani se naroda, sestro, mislim, ako misliš da te Sanda uvede u NATO, pusti narod. Sanda. Ko pita narod? Više narod... Ni narod više ne pita narod. Ne, ne, nemoj ti tako. Nego gleda televiziju. Ne, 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 ja smiram, sačekaj malo, molim te. Nemoš tako ko to pita narod. Pa ko pita narod? A to pre dva mjeseca kad su bili izbori nisi ih pričala. Ni tad nas niko nije pitao. Ne, pitao nas je. Što mene neko nije pitao? Koga ja hoću na onoj listi, neću nikogo dobro. Dobro, ali bili su dobri prema narodu i svi su govorili, narode za nas glasajte. Narode, kako vam je sve... Pa bili su slatkorečivi. Slatkorečivi su bili i nemoj tako. Ti si naivan, Petruće, ti si naseo na to. Jer, ne. To je bilo mamac, bacili su a na dobro, mamčeve. Da nije narod izašao na izbore, ne bi ni bilo ni skupštine, ni Mićuna, nikog ne bi sad bilo da i predsedavajućeg i sve. Pa eto, ispade da smo mi krivi. Da niko nije izašao na izbore. Opet je narod krivi. Vidiš da je opet narod krivi. Pa jeste, ali ipak se narod pita. I zato ne treba ništa izbora, da ga se pita. Pred izbore se uvek... Ne treba ništa da ga se pita. I jer ipak ako se... Sanda kaže idem u NATO i tamo ćemo da se borimo za Rusiju, šta da. Tu može narod da kaže? Narod. Jer Sanda ne bira sredstva da se bori za Rusiju. Ako treba u NATO, u NATO. Ti samo o nekim borbama, o nekim ratovima. Kako ne može, borbe? Ne može narod da da ostavku na narod ko ova njena prijateljica Gordana, što se sad setila principa. Ne može. Da. Nego narod ćuti, trpi, a ne ova Gordana Valčić, ona hoće i meni i tebi hleb da uzme. Ko će da uzme? Pa ovo je duhovito što ona priča. Znaš šta kaže? Politika je narodni posao, kaže ona. To mislim samo ako narod... Da, ali to iz nje izlazi, ona izlazi, nije duhovita, da, pa. Ona to tako se da. Izražava, ona ne može da bude, ne sad kaže, ja kažem ajde duhovita. Budi duhovita, ona ne zna da bude kako duhovita. Kako je politika narodni posao, to samo ako narod nema pametnija posla pa uvati da bistri politiku. Znaš ono kad kaže vidi ovog bistri politiku, to narod da. Ne voli kad... Mislim, pa šta ima da bistri kod nečeg što je već ne, bistro? Šta je kod bistri. Politike mutno da bi ti bistrila? Da. Aj mi objasni, molim. Mora bude jedan da muti, drugi da bistri, ne može samo narod da bistri. Onda kaže pošteni porazi... Porazi vrede više od nepoštenih pobeda. Pošteni porazi... Zato što Gordana nije čula da se pobedi u zube ne gleda. Da, bome. To je sad naj... Jel ti, jesi pobedi gledala da vidiš da li ima zidi, da vidim da li imaš karijes pobeda? Da, jer gleda onaj Mare Đoković u zube nije. Da, pobedio, da. Pobedio, pobedio. Onda kaže, interes naroda i njegova sloboda nemaju cenu. Čuj. Ja, ete. Ej, goco, goco. Ponudi ti milion dolara, lako ćemo naći interes naroda za koji sloboda nema cenu. Da, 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 pa normalno. To si, ovo si odlično. To ti kao onom vicu, znaš, kaže. Ovo si kanalizirala odlično. Kaže, ima, kaže, kurvi, ali nema para. Ovo si večer, danas. To je isto jedan vic, ali nije ga pričao da mi ćemo, pa nećemo ni mi. Onda kaže, naše tržište izdajice, kaže, veliko. Znaš, a to ti, a interesa i slobode je sve manje, znaš, to ti, interesa ja, i slobode. To ti ja kažem, Petrući, jer da je ova goca duhovita, mnogo je duhovita. Mogli smo mi, mogli bismo mi nju da pozovemo, znaš, da nam pomognu u ovom kanalisanju. E, stvarno? Pa da, vidiš ona kako to sve izbistrila. Mi imamo veliko tržište izdajica, a sve manje imamo ovih interesa i slobode. Nemo sad da izdajemo, razumeš? To je problem malo i onda mora neko da malo povuče ručnu. To je htjela da nam kaže Gordana. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, ali nije dobro. Ima izdaje stanova, je dobro, izdaju se stanovi, ali nema, se stanovi. Sta... nema nema ko... slobode. Da, stanuje. Nema ko da... A, nego... Imaju veliki problem, oni što izdaju i stanove. Znaš? Znaš za koga nije dobro, sad kad si rekao. Za koga? Za Palmu nije dobro. Što? Pa on malo, malo počeo uhvati da objašnjava, znaš, šta je to gej populacija.
I nadrlja, uvek se nasuče se na to pitanje. Znači, kad novinari hoće da mu napakoste, oni ga pitaju da. Šta je gej i ona leti. Naleti, samo tako. Da. Znači, šta je rekao? Kakva bre populacija? To su grupice ljudi koje od svojih i tuđih zdravstvenih problema prave biznis kako da podržim nešto što je protivprirodno. E sad ćeš da vidiš kako Palma, kad ti opet dođe kazna. I jer on, njega su već tužili 2014. godine i preti mu globa od 50 miliona dinara. Ima da prođe gore od ovog Alkosmajca. Nemoj me. Alkosmajac prošao prekršajno. A koliko može ovaj da plati? Ovaj 50 miliona mu prete. Prete, a? Pa dobro, pretnje su pretnje, jer nego da se vratimo na ovo izdavanje malo pre. Stanova. Tebi se ovo svidjelo što je ova Gordana napustila ovu Sandu. Da. I sad ti misliš da bi mi mogli dobijemo pojačanje, jer ovo je baš duhovito što je ona ispričala. Ovo je duhovito. Duhovito je. Ja sam nešto u vezi stanova što je ovo, kako se izdaju stanovi. A izdaju se stanovi. Kako je hiperprodukcija stanova na tržištu, kako ljudi koji imaju po 20 investitori, koji ima su ostali stanovi koji se nisu prodali, da ne smeju da izdaju stanove te. Znaš zašto? Da ne bi ovi koji dođu i koji su usele ruinirali te stanove, da im ne plaćaju komunalije, da čuvaju, bolje nego da mi oštetiš stan, da mi ostaneš dužan za infostan, da mi ne plaćaš struju, da ja uđem posle toga da taj stan ni na šta ne liči. I tako sad malo pre ono što rekao smo, da ne smiju ljudi ni da se usude, da iznajme stan. Da iznajme stan, to su vlasnici stanova koji iznaju, da izdaju. Da izdaju, znaš, nije popularno izdavati u Srbiji. Nije popularno, jer ti nikad ne možeš da zatekneš ono... Jer ti kad izdaš, onda ti upropaste. Upropaste, unakaze taj stan. A ti pričaš tako, o stanovima. O stanovima ili o poslovnim prostorima. Ili o državi. Izdaš državu, onda ti je upropaste. A ako misliš na tu kategoriju... Na makro. To je na makro planu. Na makro planu, misliš, to je ono već da ne komentarišemo, to nema komentara. Pa ti si juče rekao ono lapsus lingve, što bi rekla Sanda. Da, jezički lingve, jezički ima i ovaj drugi. To je jezički lingve i jezički jezički. jezički od jezičkog da je jezik. Ti si juče to rekao da danas se vidimo u 11, se čujemo ponovo u 11. Sećaš se? Da, do 11. A bilo je do... Morat ćemo naprijed slušati. Ne, to sad ja kažem do 11. A sad kaže do 11, e dobro. Tako da naši slušalci se nisu puno javljali, vjerovatno oni nama veruju sve. Oni nama veruju sve, ja znam zašto se nisu javljali, oni su u današnjoj emisiji, ona je bila dosta vrcava, oni su slušali, nisu imali vremene i nisu hteli da nas prekidaju dobro, i da nam kidaju naš kontinuitet. A Pjetić kaže, šta je rekao Pjetić? On nam je već prekao ovoj benzinskoj pumpi. Da. Što su je omašili, što je ne može više grad ništa. To je ne može grad... Njoj više grad jer, ništa bazi, ne može. Ovdje je sigurno, sve sigurno. Da fanče poljanče. Znači, granata koja je trebala da raznese gradonosne obloke, ona je promašila gradonosni oblok, pogodila je pumpu. Znači, grad je krenuo. Krenuo grad, ali razbijen, pumpa je bila bezbedna. Ali i pumpa je bila bezbedna, jer ona je bila tako je ništa. Pumpa da govori, ona bi rekla... Grade, ništa mi ne možeš. Tako je moj deda pogodio iz bugarskog topa u četnički kazan, pa su ga isterali iz četnika. Stvarno? Isterali zbog kazana? Da, isterali ga u partizane. Ja, eto, isterali ga u partizane. Iz četnika, da. Četnika, Jasmina dobar. Bukva, Petrući, a ovo su bili vaši kanalitičari. Da, a mi se čujemo sutra između 10 i 11. Uvijek krenemo nekako u 10 i 1 i do 11. Čujemo se u 10 i minut. Da. Prijetno, svako dobro. Snaga naroda, mi smo vaši kanalitičari. snaganaroda.net Radio koji sluša vas. Ugasi televizor, upali novine. Slušaj kanalitičare. Evo nas narode, mi smo vaši kanalitičari. Nije meni do kola, meni se kolo ne igra, ali kolo igram ja jer gori mi pozdrav.
pod nogama. Jedan, dva, tri, četiri, pet, da me vidi ceo svet. Kolo kako igram ja, da se presim. Evo nas narode. Evo me narode, vrlo mu ja rode, ima se može se. Kanalitičari. Evo me narode, vrlo mu ja rode, ima se može se. Mi smo vaši kanalitičari. Kanalitičari. Igram ja i nemam nekog razloga, ali kolo igram ja, tera me neka sudbina. Snaga naroda.net. Radio koji sluša vas. Da se trese zemlja sva.